Ovaj datum posebno je utkan ne samo u istoriju Vranja, već i u svest svih generacija. Obeležavajući ga, jasno pokazujemo da poštujemo prošlost i sve žrtve čiji broj nije zanemarljiv. On nas obavezuje da ne zaboravimo ciljeve kojima su težili naši preci i da poštujemo ideale za koje su mnogi dali živote, svesni da uvek moramo biti posvećeni uspomenama i sećanjima na veliko delo našeg naroda u prošlosti. Imamo obavezu da na ovoj svečanoj sednici odamo dužnu poštu žrtvama velikog rata iz našeg kraja i da ponovimo da nisu bile uzaludne i da neće nikada biti zaboravljene. Tradicija je da se na ovaj datum kolektivima i pojedincima koji su učinili nešto značajno i veliko za lokalnu zajednicu i društvo uopšte dodele priznanja. Ovogodišnji laureati su Crveni krst Vranje i profesor dr. Jovan Janjić. Crvenom krstu priznanje je dodeljeno za rezultate ostvarene na planu vanrednog izvršavanja zadataka od interesa za odbranu, zaštitu i bezbednost građana, a profesoru dr. Jovanu Janjiću za izuzetne rezultate u oblasti naučnog i književnog stvaralaštva u očuvanju tradicije oslobodilačkih ratova i istorije Vranja i Srbije. U ime dobitnika zahvalio je profesor dr. Jovan Janjić. Priznanje doživljavamo kao izuzetnu pažnju ove sredine prema ljudima koji ostvaruju, kako se u njegovom obrazloženju kaže, izuzetne rezultate u dvema veoma važnim vitalnim delatnostima našega života. Vranje se nizom aktivnosti lokalne samouprave i brojnih udruženja građana uključilo u obeležavanje velikog jubileja, 100-godišnjica od početka velikog rata. Delegacija grada posetila je krv i tom prilikom rodila se ideja o bratimljenju dva grada. Mnogo je razloga za to, navešću nekoliko bitnih. Dakle, pored toga što se nalaze posti pripadnika Moravske divizije u mestu Ipsos, dakle da je trebalo da postavimo ploču u narednom periodu, pored toga što veliki broj značajnih Vranjanaca ima svoje grobna mesta na Zitilniku, pored toga što se u drugim delovima Krfa takođe nalaze naši preci, pored toga što postoji dobra volja, izražena želja gradonačelnika Krfa da sarađuje sa našim gradom, moram da napomenem da jedan od bitnih razloga je taj da su neki pomalo počeli da zaboravljaju na to koliko to stratište znači ovom narodu. Svečanoj sednici Skupštine grada prethodili su prijem za članove Udruženja potomaka ratnika do 1918. godine kod komandanta garnizona Vranje i rukovodstva grada. Udruženje se ne bavi samo obeležavanjem značajnih datuma do 1918. godine. Ono što je već rečeno, radimo na obnovi spomenika iz tog perioda. Jedan od poslednjih spomenika koji smo uspeli da obnovimo jeste spomenik u Ristovcu, ali se trudimo da to ne bude samo spomenik, već jedno spomen obeležje, jedan spomen kompleks koji još uvek nije završen, ali se nadam da će uskoro biti. I ono na čemu trenutno radimo jeste sređivanje spomen parka na Osatici. Gradonačelnik Antić je na prijemu rekao da se intenzivno razmišlja o tome da u Vranju bude podignut spomenik kralju Milanu Obrenoviću.